Ostaci smrskanog automobila i pokoji cvet nalaze se na mestu gde su 18-godišnji mladić i 15-godišnja devojčica poginuli u ponedeljak uveče. Samo je lokomotiva išla sa ove strane i nije svirala, niti je bila osvetljena. Deca su stajale tu, tačno se videlo da je udaren još jedan put, pa ga je okrenuo i vuko tamo. Deca su nastradala na svega 200 metara od svojih kuća, a komšije tvrde da je nesreća mogla da se izbegne. Na pruzi u Vrčinu, gde su život izgubile dve osobe, ne postoji signalizacija tipa rampe ili semafora, ali postoje dva saobraćajna znaka, to je Andrejin krst i znak stop. Ova dva saobraćajna znaka postavljena su na samo jednoj strani puta, a vozači koji svakodnevno koriste ovaj pružni prelaz rekli su da to nije jedina nelogičnost koja ih buni. Pogledajte sad, kad prelazimo s ove strane, na levoj strani se ništa ne vidi. Bukvalno mora da se kompletno stane nizak auto, ne može ni da pređe lepo. Kako je ovde uveče? Pa uveče je opasnije, zato što kad voz dolazi s ove strane, ovde je visoki napon i on gasi svetla, gasi sve, ne vidi se ništa s ove strane kad se dolazi. Ja sad moram da izađem kolima ovde na pola pruge da bi video da li ima voza. On mene 100% može da udari to. Meštane zabrinjava i to što ovom deonicom svakodnevno prolazi i školski autobus, a koji je nekoliko puta, tvrde naši sagovornici, za dlaku izbegao nesreću. Ovo je katastrofa ovde, kažu da nema uslova da se stavi rampa, ne znam zašto. Ko je rekao da nema uslova? Pa uopšte iz opštine ovi. Bunili su se meštani nekoliko puta i tražili od institucija da postave rampu ili bolje regulišu pružni prelaz. Međutim, kako su nam rekli, sa druge strane ili muk ili odgovor da je pruga bezbedna. Zato najavljuju blokadu pruge. Obraćali smo se svim relevantnim našim organima i čak i opštini Gradska. Da se postave ovde svetlosno zvučni signalni uređaj. Od infrastrukture Železnice Srbije dobili smo odgovor na 7 stranica obrazloženje da ovaj prelaz, pružni prelaz Dragoslava Stankovića i Kasapovac su po njima bezbedni. Naš sagovornik Gradimir Stefanović smatra da je u pitanju teži prelaz, a koji ubraja brojne faktore rizika. Postoje aktivne mere, semafori, pred toga na samom prelazu trepčuće svetlo. Naravno, najbolje je da bude rampa. Podsetimo, tragedija se dogodila u ponedeljak oko ponoći kada je železnička lokomotiva bez vagona na relaciji Ostružnica-Lapovo udarila u desnu bočnu stranu automobila Peugeot 308. Vrčinci zabrinuto ponavljaju da to nije prva nesreća i strahuju da neće biti ni poslednja ukoliko se ne postavi rampa. Anita Ikanović, Televizija Nova.